Hvala Isuse Marija. Evo neka vam je ugodna i korisna predstava Frame Kočerin, a naše drage glumce prije samog izvođenja ohrabrimo jednim pljeskom. Bože moj, ovi papira. Misli, svak men lako u firmu držati i obitelj uzdržavati. Prva to misli ova moja žena. Nema dana radnog staža, po cijeli dan mi samo soli pamet. O, evo mene, a tebe već glava boli. Čitav dan sam odala tamo po shoppingu, trgovinama, sve sam obišla, nigdje nikakvi si ženja, nisam se uspila ni prisvoj. Zato me nemoj ništa piti. A ja ne znam ima li kraja tim tvojim računima i papirima. Samo tu tebi je najteže, eto ja ništa ne radim. Aj pogledaj ove malo sinove naše, pa samo problem, ja ne znam što ću ovišće. Šta mi fali? Bogan, saber si ti malo. Ti misliš da ti mogla ići shopping bez mene, jel? Viš da je cijela kuća na mojim leđima, misliš ti da je to lako, a? Pa šta meni fali? Evo šta meni fali? Lijep, fin, zgodan, jedno možda rakije, ovo pola boce, jel? O moj sin, aj nemoj tu pričat gluposti. Mati je neki dan košnju kupla, ne znam sve i vidjeno je na armaru kore. Lipa ko duša. Aj ti njoj buc pa ćemo mi na bis. Bolje da skupla litar loze nego košlju. Oje sine, obuci je i tata Čić, jel tako ljubavi? Bolan koji čača, viš da imam poslamo. E tu pal televiziju, klip, kleči i mol se. Vidi ovoga. Taju! Sine, tak stajo. Pa od tebe kući. Kakva je ovo neljudska atmosfera? Ovo došlo u svoj kući malo spavati, odmoriti, ništa čuje. Pa sjedi malo. Oću, oću. Kako si ti meni, da? Šta si ti došlo u kući, morat nešto treba, jel? A, svega ima samo. Samo nešto to. To mi nešto fali, jel? Nemam para, čača, ništa. Sad para, opet, jel? Pa nema, šta ću ja? Pa šta sam ti neki dan dao, jel? Šta su mi dao? Šta sam ti dao, bolan, dao sam ti za cijeli mjesec. Ono, meni za dan. Šta ono, pa ja? O, sina je, okan se čaraviti, pa sada, čaču, aj sa mnom na misu. Vi bolan. Na misu. Na misu, pa ti kad sad za njih pubio na misu? Ja više ne znam gdje je crkva uopće u nas. U to mi je problem kad si bio na misi. To ću tamo, doslovno, brate, mili, samo stojiš ovako od deset, boli zapovijedi, ne smije ništa raditi. Ne smije se drogirati, ne smije pušti, ništa ne smije. Znači? A znaš šta, dosta mi vas boj, evo ti te pare, evo ti. Nemoj, evo ti, sve što imam. Daj meni malo, to ti je do kraja života, samo da znaš. Meni od vas glava boli, malo, evo, ne znam. Daj meni malo. 5, evo 10, 20, 20, 100. Legendu, aj naplati vam. Ne more. To je njemu. Pa, za Isus Marija, dico moja. Večer moja, lipo je tebi mater govorila da učiš na vrijeme. Al džaba tebi govorči, opet zakupljaš lekcije na kraju. Šta ću, majko, stisko sad sve u školu? Pa zna, Isuse, 12. mise, de ispitivanje, de kontroli. Ne zna se to lipo rasporediti tokom godine, nego sve za sam kraj pripožiće. Je, uvijek najgori 12. Evo ti ovaj žena luk šta stražila, nije bilo bolje i probra sam na male glavice, a šta ću? A moga zbor malo veći opet. A ne nije bilo, što nije do mene. Šta to ti radiš, čeri? Me učim jer na ovu. Hoće li biti dvica išta? Moće, bolje odiče. A neka Bog, hvala. A vas dvoje, aj ustajte na misući, odmah. Pokaz se tog mobitela. Samo sekund. Odmah, sve. Sine, nemoj da mater dva put ponavlja. Odmah. Nego, gdje ti meni reci šta oni susjedi pričaju, šta je ono bilo? Ma bola, sve sam ti čuo, njega zdavno par udar luba, ova griota reći nije mi ona žena nešto bolja. Ma zna ja šta se priča, društvo ni nije mi sino. De, čeri, te teme nisu za tebe, ti se od toga odmak. Moraš samo Boga mog za njih, eto, ništa drugo. Nego, jesi se ti umorio? Ma daš sam šut, je, bila posla da valja, al kaže šef da će biti povišnica. Ajde, čače, mi smo spremni. Pa ko ćeš ti u trenerec? Bola, farmerica mora. Odman, aj, prikršćemo se i ajmo. Moj oca i sina idu od svetoga, amen. Pa je mi se Marija, kada te? O, navike, frate, to je moj frate.
frata, kako si ti meni? Kako si ti? Zdravija nego ti, frata. Pa tebi je vrime mrit. Kome vola meri? Sebi ja. Miru i ti ja ću tebe zakopat ti. Probaj ti jedan. Ajde, ajde, ajde. Kako nešto, posti babi kuću doći, ali je sakramente se za nje podijel ti idem. Pa ja nisam Marija. Gdje ste moje pjevačice? Evo nas. Nemojte večeras u 8 niste došli na zbor, 3 minusa vas izbacuju iz zbora, ne učerim više nikad u crku, zadri ih ćemo vidjeti. Dobro, pa ja nisam Marija. Ovo vas da nisam Marija. Kako je Marija? Evo dobro, kako ste vi? Bravo mali ministrant, vidio ste danas, hoću i sljedeću neđu da te vidim na oltaru. Pa kako ste vi, frate? Evo dobro sam, čim vidim ove dvije vaše mlade pjevačice, nevistu, babu, malog ministranta, vas dvoje pravi mladi bračni par. Ola frate, nismo ni mi više toliko mladi. Ma ću ja ću ostariju, daš te. No ne mora znaš tako nisam mlad da se ostariju. Ovi, nemoj to pućati. O, ti ste vi moj susjed. Ti kako si susjed, a? Evo dobro, ti. Evo dobro je, ti ste i mali. Kako si susjed, a? O, fajni si Marija, fajni. Fajni si Marija mlada, kako si? Ja dobro, kako ste vi? Evo dobro, gdje su tvoji i ostali? Moji ostali kući. Jel? Kući, ostali on će večeras na... Gdje su došli? Na brigci. Nema ni na brigci. Ima. Nema. Ima. Ja frate žurim. Moram kuva ručak, ne mogu s vama nikad. Pa frate, pustite vi nju, nego ste vi za neki ručak u nas. Pa ne znam, gledaj koliko je vas ovdje još da ja dođem. Ma ima frate, mislim. Ima za svega, je žena prava, najbolje pole. Ugaća, ne. Pa mali. Dosta mi te više, ne sramoti me. Ima za svega, ej. U ukupnom uredu sad posla, mise, krštenja, stola. Pa bala zna ja da ima puno posla. Baba šuti, ba on ti zna da ima posla, nego nedilja je malo, morate odmoriti na neki ručak vi u nas, ajde. Tebi je sprovoć sutra. Pa ne znam, lipo me tako zovete, ja ne znam kako bi ja vas. Ajde, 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 Tač. Jeste momci? Jesi ima. Če si pajdo? Samo laga. Mo, samo sigur, samo laga, samo laga. Vidim, pa gdje si vrata to? Ja. Stanje. Evo, šere, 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 nema šta. Šta ste ovaj dvojic raspričali, bolam? Daj, bolam. Jesmo, malo. Jesi ti napravio rubu? Jes. Daj. Ajde, evo ti. Ajde ti prvo meni pare daj, znaš kako tu meni ide. Ti miš da nema, jel to misliš? A ne misli, na daj, ajde. Znamo mi da ti nemaš. Ajde ti šuti, tebe išli šta pita. Je. Jel te, šta? Evo, neko mi govori. Evo ti, brati, skoliko je, sve, evo sve. Ma vidim ja tebi, aj. Evo. Ljubi, pošte. Prijatelji, vidiš ti labudor? Ja je, ja je. Koliko i ti vidi? Pa na 5-6. A ne, ja je 2-3, brate, moj glav je 2-3. Što vi vidite, mene sunce ubiti, a sada je mi... To ti vaćaj, ne, vitamin. Ja ne znam šta vi vidite, Bore, sad ću. Ma stavi, sam ležiš ti... Kako pa sam bio sad malo, Bore? Od te, brate, ode u ovo. Stavi, od tebe ovdje. Ovo je moj pojak, šta otko mene ovdje? Ma di piš? Ko sad ti? Da, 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 uvijek u njega. Pa nudari što sam biti zbog. Ovo ti tamo. Jau. Da ti uvijek pametuje, di piš me, ja, piš. Ja pametuj. Piše da je moj. Di? Prvo voza šta smo, to ti. Šta tebe zanima koga vodam sad? Ajde, ma cure, ma cure, cure. Ne ja od tebe, ajde. Sada te prekaš u utra, cure. Ajde, ajde, idemo da, ne ja ovdje. Ajde, idemo, ajde, ajde, daj se, ma. Ajde, ajde, ti ovako ušima, jesmo čuo vas. Jo, ajde. Znaš ti koga lijep ima raspon krila kad leti prema suncu? 2 metra će vam. Ne, redovno ima 3, ali kad leti prema suncu to ti jedan i po dobro. Što jesi ti pomoću, kako si to izračunao? Pa pojde lijepo. Nego, bi li ja mogo imat suncu? Jo, ne bi ti škoda neka šabica sa dobrom pinjišću. Jel ne? E, podijelim ovako, ko mlijeka čokolade. Pola, pola, jel? Pola. Tako je. Ko i robu, je to. Tako je. Ec. Ne bi škodu. O, fajn, nisi Marija Čeljani, šta ću ja? Pa, daj si Marija. Gdje si Čeća, kako si? A evo, tamo vas poslao u morje se sa neke papire gledao nešto.
E, čeri moja, ja ti od jutros nisam stala. De usisavaj, de ribaj, dvije mašine upala. Zamišala oblate tamo, pa onda nećeš ti doći. Pa da mi pomogneš ovo praviti. Hoću ga na majku. Moj vi, lak se vama smija, kad Bog hvala, nema nikakvi probleme. Svi li ja da onog susjeda, jedan pije, jedan se drogira. Ajde, čače, nemojte teške teme, iđe Bož, zmoćno mi za njih. Ajde, stanite. Moram vam ja nešto reći. Šta je bilo? Da niste u školu nešto? Ma nisam, čače. I bolje ti. Pa vi znate kako sam ja, eto, od malena u crkvi. Prvo zbor, pa frama, pa čišćenje crkve, kićenje. Uvijek sam tu pričao. Ja, dobro, i šta s tim? Ma stani, polako, čače. Ja evo već duže vrijeme razmišljam i mislim da želim ići u častom. O, zaista, čeri moja. Pa malo, iš uvijek dosta te. Bok, znam sve da ti izbor, ovo ono, ali ne možeš mi tako samo jednom reći časno, evo ko je to sam. A šta ćeš, čeći, ime nije teško. Pa čeri moja, ti znaš da to nije lak put. Pa znam, da. Pa jesi ti razmisla dobro? Pa evo, donekle jesi. Jesi ti pričala s fratom? Nisam još, ali probat ću čim prije. Aj molim te, evo, nama si rekla, otićeš sad do župnika, popričat ćeš s njim. On će te savjetovat najbolje, ipak je on fratar, najbolje zna. Ina ćeš doći vama nama reći šta si odlučila. Ti ćeš biti u našim molitvama, to znam. Sigurno znaš. I imaš našu podršku. Hvala. Ajde, sestra, nek je dragi Bog na pomoći. Maca i sina idu kad se toga. Šta moliš više? Oče naš koji jesme nepesna. Ojesi Mercedesa mi donesi. Pa može ti me se šuti. Malo ide da je malo te vode, aj. Pio ćaća, pio djed, a me čini da je na mene rede. Aj daj malo te vode, sin. Ne da. Pa on daj ota... to vam. Opio moj dir. Pa sine, šta je ovo? Piva. Pa malo ovo ti je rakija. Pa rakija? Pa kako te nije stid usred bila dana rakiju pit, jel? Pa ko da je novoj? Pa ja ne znam šta ti misliš od života. Po cijele dana tam po parku sam on. Suretino, ono daš i sad dam uopće piješ još, jel? Šta pijem? Šta piješ? Pokaži malo poštovanja prema rtu. Nemoj ga, šta nemoj, pa nemoj. Dosta i tebe više. Aj pa mi rakiju dobaci. Pa ja ne mogu ovo više. Same sam me rao, Danielo! Taki put neki... Evo ga! Ako se ne znate... I sidi ti dole. To ti je čoče. Šta ti je? Šta oni susjed tamo pričaju? Šta pričaj? Šta pričaj, tamo pričaj kako se drogiraš po Parkinsonu i budalama, jel? Lažu! Lažu, jel? Lažu, pa zdi mi kad? Pa ne bi ti nikad, pa znaš šta, dosta mi je vas dvoje. Ženo, iđemo, ne da mi se više gleda sve. Ajde, brate. Moram, ti za sve kriv. Uvijek ti! Pa ja, ve! Kako se ja kriv? Upe bi rakio mi. Uvijek, puf, svaki puf, kradu, ljuk su deru se na tebe. Mene! Se ne deru na me. Mene! Vidi šta mi je uzeo, odmaka je od mene. Vidiš ti ovo, a? Ej, ne izlazi, brate, staći. Ma staj, brate. Ovo, pusti ti ovo, ovo je punga. Ajme, kako se ubiš, šta me guraš više? Men našao pamet, ovaj. Tuča, jedan. Možda brat nije ni u krivu. Da bolje bilo da me nema. Neću. Mas. Ja mu dalo slušati. Jingle bell, jingle bell. Hvala. Svači je bolan. Pusti se. Ko se razli? A, nismo anđel. Ti si u danju. Razli. Poleti. Fratne, evo van ga ovdje, taman su ga doveli. Idi ovdje. Pa gledaj kakav je. Fratne. Udiraš ti. Dođi vam. Što ti je? Dođi vam, lezi. Govor mi nisan.
U ludnici si. Ja u ludnici? Ja, nisi normalan. Pa ja sam potpuno normalan, da njih dvi, pidi njih dva. Nema niko gusob nego ja i ti. Pa nisu normalni, brate. Nema niko tamo. Smiri se. Lezi. Kako ćeš? Nema nikoga tamo. Morao se minjat. Nema niko, ja. Nema niko, samo smo ja i ti. Pa ti si luđi nego njih dvi. Ko je luđi? Mene naš vama da vodi potpuno normalan, mene, jeli? Ko je luđi? Jel' mene? Ko je luđi? Fanji si Marija Ive. O, Fanji si Marija Frate, sidite. Kako si? Evo, dobro, vidim. Evo, dobro sam. Hoćete pop nešto? Ma ne treba ništa, i ovdje sam prodao, daj ti meni reci što ste ime ne zvala. A Frate, vjerovatno vi to već i znate, ali evo, Ivama ću reći ko svojima. Znate da sam s vama stalno, svaki dan sa časnima i vama vi najbolje znate ono što vam želim reći. Jesi ja tebe skonta, jel ti hoćeš u časne? Jeste, Frate. Ja tebe cijelo vrijeme gledam, ti stalno s časnima, u hrami, u zboru, kitiš jelku, tamo stavljate jasnice u crku, sve radite. Ti kad si mene zvala, ja sam imao neki predošećaj da će ti mene zvati zbog ovoga. Pa je, moj Frate, tako je. Svojima se rekla, oni su mi dali podršku. Eto, reći ću još da pitam vas, jer vi ipak tu najbolje znate kako. Slušaj ovo, ja znam dosta mladi cura koji je krenulo za časne. To je težak put i puno dricanja, ali ako se ti stvarno odlučiš krenuti tim putem, ja ću malo za tebe i rado te podržati. A hvala vam, moj Frate, nego aj vidite mi jasite kako su. Aj vidit ćemo. Jeste Znaš ti da je ove godine 800 godina jaslica Svetog Franje? Znam, moj Frate, to su nas naframiće. On je napravio prve žive jaslice. Je. A ja ovo tebe pitan, samo zato da ja vidim, znaš li ti, to možeš ti biti časna, jer to svi trebaju Franjevci znati. Pa znam, Frate. O, Fanji si Marija. Fanji si Marija. Frate, nek se vas našla. Kako biš kod tebe sad problem? Čekaj, ja tamo župni ured u crkvu, vas nema, rekao sam da ste ovdje, pa evo. Ma danas puno stanica, evo, u prolazu sam ovdje. Reci ti imam, što si ti došla? Što sam došla? Mogla bi ti do jutra pričati što sam došla, ali ja ću se ovu kratko. Tamo onaj moj čovjek, on meni samo prigovara, on radi, vodi firmu, tamo samo neke papire, tamo lista, račune neke popunja, ne znam ti ja više ništa. Oni sinovi. Ono, samo problem. Jedan, eno, nemam pojma ni di je. Tamo negdje, ne viđa ga nikako, ne dolazi kuć. Ja ne znam šta ću više, evo, nemojte me ništa pitati. Pa tvoj čovjek priviše pameti, znaš ti to. Znaš šta ti prvo uradi sad? Prvo u crku pravo izmolit, da Bog dadne tvoje obitelj sve najbolje za ovaj Božić. Da ćaća odradi svoju dužnost, da sinoma pokaže pravi put. A sinovi da ga pošalje, da ovaj Božić i ovo vrijeme provedite u redu. Pa moj Frate, probat ćemo, valjda će to biti sve dobro. Eto, hvala vam puno, ajde, Bogu, zbogu, hvala. Mora nići. Moca i sine, duga, sve to gamete. Opa, evo nam odmah. Aj, nemoj me prekidati. Isus, sve, sve, ovo nije normalno. Pa jes na nebesno, sve, sve. Nije nam da! Aj, hitla. Gdje? Ti mene opet prekidaš. Pa mora ti prekidati da nije nam da. Pa što ja znam ti, jer nije u mene, evo, ne jedno, pa ko će znat, ko će znat ako ne ješ ti više? Pa sam me sramoti to. Dobro ti graja, je sad kao njega ništa nema. A vi isto mazlun. Kak tako možeš o bratu pričati? Šta, kako? O rođenom bratu. Rođenom? Ja rođenom. A to ti, ne mogu reći. Više ovo ne, avajde. Ja odo. Iđi napoj. Ajš, vidi ovoga, bože. Evo ga! Evo ti je, evo! Samo laganini, poču. Jes, laganini. Sad mi suđe i opet pričaju. Lažu. Postoja si poznat među njim babama. Lažu. Jel? Celebrity. Lažu. Kulunci završio, jel? Ko? Ti. Lažu. Lažu. Tata, što ste tako napet? Pa treba budi malo laganini. Sam si virao da izađeš isuće, eto. I sad si kulunci još završio. Šta sam napravio? Šta je uvijek kad je? Šta sam napravio? Ovako u kući neće držati. Krmenje moje kući neće biti.
Pa šta to sad znači? Šta? Znači da izlaziš vanije, si me čuo? A mene, jel? Tebe, da. Meni? Da. Niste mi tribali niti vjera nikak! No šta će ti? Triba kad ti dođe! Sine, vrati se! Izlazi pse! Kaga briga? Bolje mi ovdje moj park. Klupa, malo smeća. Ne ono je bolje nikad. Če, meni stalo do njih. Čači. Šte je ovo žile? Predaj me, brat, kako neće biti vama, gledaj kjes. Možda ovo je od Boga. Bolje je da me nemam. Niko me ne voli. Kako me friend Stipe govori? O, brate, ne bereš se ovdje, nego uzduž. Hvala Stipu, iš bio čovjek. Neka, neka, jedu gdje po, to Stipe, legend, daj, daj, šepku. Sada. Fotka s ti kukajca, brate. Sad ga dobro bi sad treba zdravi umriti. Uvijek sam mislio na zdravi. Ćosu, što radiš ti, ostavljaj to! Ko su ti sad, bol? Pa što, ko sam ja, ja sam ti susjeda. Ejde, ko će vas poći, šta me ovdje ometaš? Vidiš da spašavam sebe. Šta spašavaš, si ti lud? Pusti me života ti. Još mi ti došla soli pamet. A ti stvarno nisi... Izlaz iz ovog parka. Ajde! Iđi! Ko te zva? Bože, ili mi uri sebi ili mi ovaj život spasi? Kaj je povrće na četiri slova? Mrkva. Mrkva, nije mrkva, mrkva! Ne more to pet slova. A da nije kupus? Ne more ni to sta pet slova. Pa ja manju gadicu. E jesi, mi pametan. To što je s tobom, što bi baca? Evo naš već jasnije. Ba mali šut. Laza i si Marija čer, si ti. Šta ti je bolo? Šta ti? Gdje ustani, šećera i vode donesi. Šta je bilo? Pa govori! Ona je naš sust. Te nego me plaš, šta je bilo? Ja sam išla prema crkvi. Gdje, aj popi ti smiješ se. Polako. Ona se tiho ubrati. Znaš šta je bilo? Ubice! Mali šuti! Jozo, jel? Ja. Pa treba ga i spašava. Pa ne treba, ćače, ja sam ga spasila. Bolokla je tebe sa njim. Pa prolazila sam, fratar me zva i vidjela sam ga onako, morala sam mu pomoći. E sad ti sto puta rekla da si ti u to ne mišaš, pre mlada si. Ali ćače, čovjek se ti ubi, šta sam ja trebala onako ga ostaviti? Bože ti, dragi, sačuvaj. Jadna ona njihova obitelj. A najviše mene njihove matere žao, nikako na kraj izać s njima. Nije ovo dobar, ovo je mala kuk. Bola dosta tebi saj šuti. A ne zna se koji je gori, onaj što se drogira ili onaj što pije. Bože dragi, samo da i oće okrenut napravi put, evo šta bi... Ma bola, onaj samo parama i poslu. Ali ona mater nije njoj lako, nego mi samo za njih moramo moliti ništa drugo, ne sekirajte se vi. Dobro si ti i reka. Nego bola ona drva nam ostala, treba složiti. Aj, dok se nije složali, treba ja da kišu ovaj djena dobro složiti. Ustaj, odi. Ajmo. Ja. Je. Aj, uglavnom, kad možete doći? Odmah. To bilo savršeno. Ajde. Ajde, hvala pa ćemo se kutiti. Bog, bog. S kim to si ti pričao? Eno su ni, fratro. Šta je frater, to nije blagoslov? Nije blagoslov, trebaš kroptovu kuću. Hoće meni rakiju blagoslov? Neće, sine, neće. Ja i ćača pričamo, ne prekidaj nas sad. Eno, naj sin, ja ne znam kako ono riješiti. Ono jedno možemo staviti u Božije ruke. Sve bi da samo da se vrati. A možda si u pravu? Možda će nam stvarno razgovor s fraterom pomoći? Hoće li on brzo? Hoće, žene, ne brini se ti. Dili je ovu što mi... Pa je neći Marija. Ooo, ja ću pulis u Marija. Kako je, ja ti ne mogu ustati, ništa ti odam. Kako je, Frejko, sjedite, raskomodite se slobodno. Ovaj,
Jeste vi za jednu kavu slučajno? Ajde. Pomoram kavu. Aperitiv ja sam. Aperitiv čača. Čača. Avaj. Nego, brate, mi smo vas zvali radi ovog našeg jednog problema. Nisam problem. Ti jesi, nego ima već. Glavnom, ovaj naš sin otišao je na ulicu, to ja sam ga zatruo. Ali ne znam više šta ćemo raditi, sve smo probali. Jedino rešenje je ostalo da pustimo sve u Božje ruke. Pa se ja nadam da ste nam vi mogli pomoći. Dobro ti je kava. Ja, ne. Još bolja je rakija, isprobaj. Mali nije. Dobro je, mali. Fratre, vi znate dio priče kako stvari dopala, stoje neki dan sam s vama pričala i mi smo sad svjesni da smo pogriješili, baš nam je žao. Vas troje sad, slušajte me dobro. Vi ste prvo u crku se ispovidit, otići na misu, prčesti. Za ovo je kriv ćaća kojem je sam bio posao u glavi, a mater koje je bilo strah šta će selo reći. Pa ljudi malo, dolazi Božić, morate se promijeniti. Bog je da svakom drugu priliku tako će i vama. Pa glavi ovu kuću, kuda je veliki petak, krasi je malo, stavi jasnice, jelku, nakiti, stavi na prozore nešto. Treba nešto kupsuća, ima para. Treba te ovo sve ukrasiti ovdje. Da je božićno vrijeme. Ej, prati, ima tvoj crkvi rakije malo. Ajde, odmah se štićeš. Ajde, sine, ima vina, ajde, ajde. Ovo je bolje, ajmo! Stipe me ostavio, rej da priča sam. Nikog ne. Ništa. O, Bože moj, Ozo, cijeli dan te tražim. Gde, slušaj me sad. Opet ti. Pa šta opet? Što mi namuku si? Slušaj me sad. Pa ne mora ovo više ovako. Viš ti na što ti život liči. To nije baš lijepo. Pa sad će ti biti lijepo. Skoro svaki dan se pokušavaš ubiti. Pa dobro, šta ti očekuješ, šta ti želiš od mene, jel šta? Pa da se promijeniš. Niko žive ne razumije, pa ti nisi svjesni. Nemam prijatelja, evo neće ni Stipe da pričam se. Pa ne, čača mi izbacit će, mater boli briga, di sam, čač isto. Jer mi ni izbacu da ga briga, ne mi izbacu. Kako misliš da niko ne misli na tebe? A Bog, jesi se njemu probao brat? Otac nebeski. Da. Vlasti se me čača izbaci iz kuće, ajde nemoj, molim te, sami nemoj, nemoj. Ajde Jozo, prestani. Svak se mora promijeniti, a moraš i ti. Ko je se to promijenio? Pa evo, uzmi za primjer Svetog Franju. Kako je njemu bilo? Razbaciva se svojom imovinom i dobio je skoro 20 bolesti. Jesi vidio šta je Isus uradio od njega? Imao jedan problem, vidiš. Nisam Sveti Franjo, nešto se nikako ne mislim da nije. A Jozo, nisi ti Sveti Franjo, ali jesi čovjek. Pa šta vi misli? Ti misliš sad ja to samo tako lako ustanem se i kare nikad više i odo svojih poslova, kada ništa nije bilo. Ajde. Ajde si tu moj. Ne mora to tako. Logično da ne mora sve odjedno. Moraš ići malim koracima. Prvo otiđi se ispovidi. Onda ispričaj se materi i ćaćevi. I onda pogledaj sebe. Misliš da mogu? Pa zašto ne? Svak zaslužuje priliku. Ajde, idemo sad da vam ispovedam. Ajde. Ajde. Evo, frate, baš vam hvala. Eto, ja ne znam šta bi bez vas. Vi ste nam pokazali pravi put. Da u novcu nije sve jednostavno. Bez vas ne bi ovo biti vratio na okup još samo da je ovaj sin, a valjda će to Bog dati. Pa to sve je materijalno, to je prolazno, to prođe. Gledamo šta je ovdje u srcu i duši. Tako je, fratre. Hvala vam puno. Mi smo uz vas shvatili što sprave vrijednosti u životu. Da nije bilo vas, ja ne znam gdje bi mi sad bili. Pa tako. Pa je smarija. Moj sin! Sine! Kako te lijepo vidjeti u kući. Kako je pogledati me, kako si? Sve su vidjeti kako ste? Pozdrav, žena vlada. A jesam. Žena vidiš da sin došao, frata stoji da nesi malo kolača i nisi i džaba. Hajde reći mi kolača. Nemoj malo ne okrugli. Nemoj rakije. A sine, vidiš što ti je lipa ta košta što ti je mater uzeti. Bolja nego rakija. Pa rekla sam ti ja. Čača, šta je ovo? Jelka,
A evo vidiš sine, ovo je prvi Božić, ne znam koliko godina ne pamtim da, da mi čak slavimo. Sad smo napokon, Bogu hvala na okupu. Ajde neka, i ja sam se ispovjedio i neću više raditi, neću više brigirati. Vidio sam da to ne vodi ničemu i jednostavno, čak se pokušao i ubiti. Bogu hvala da nisi. Hvala vama Frajiko što ste evo, moju obitelj, dok sam bio u najlošijem mogućem stanju, čupali. Treba se Bogu zahvaliti. Zvan sam ja susjede doći ovdje na, na, na kolače i zato. Hoće vam izdaći... Ovaj mi smarija! Ako je čovjek, vidi mlade, fine kolače. Vidi fini, cijeli ovaj. Ako je komšinica? Evo, sjete, tamo će mi žena kolače donijeti, treba tu. Ajde, pa ćemo prvo da imamo čist bolji. Da, moje mate. Ja tamo kolače nosim, znali ste kad ćete doći. Ja prvi probat. Došli ćeš ovaj probat. Nema lipši kolača u selu. E, ja mi znaš moj lipši. 100%. Da mogu možda i vi. Daj da vamo tu. Stane, pola. A susje nam isti loši, ali moram priznat, moje žene su bolji. Šta pričaš ti? Bola recept od pokojne moje babe, mora biti. Moje babe od prababe recept. U mene je od prababe. Okleti ga, ajde. Kance se više ti kolača. Sreci sine, šta je? Hvala Frajiki što nas izvuka i Ivi što je mene spasla, jer da nije Ive, ja... Ovaj Božić ne bi bio s vama. Da nije njih dvoje, nikad ne bi doživjeli čudo na rastici gori. Evo, hvala iz Marija Sumari Ženom. Evo, za početak, ja se prvo zahvalim našim glumcima, našoj dramskoj sekciji, koji je vodio ove godine naš ramaš Jozo Vukoja. Eto, mi smo se pripremali mjesec dana za ovu predstavu, ja sam da vam se svidjela. I za kraj htjela bi se zahvaliti vama što ste došli i podupili naš rad, jer eto, puno vam zaći kad ovako dođete i podržite nas. Tako da, hvala puno. Thank you.